Molim vas, idu komande za snimanje. Sad nije prvi put kamera i B. Mark. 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 Akcija. Šta misliš ti? Šta misliš, jer te on sad gleda? Dobro. Kako hoćeš, vezi. Ali ajde, možemo se prije šest, kako ti izgledamo sad drink, drink. I kažem ja... Do njegove smrti ne govori to. To nam sledi. A šta nas drugo? Akcija! Zadnja rečenica, ne odnesto lab, ova policija mora da se vrati kući. Ovaj serijal je posvećen kocki, to je neka centralna tema, ovaj, nažalost, ono, inspirisani smo istinitim događajima, pošto ono, kocka kada uzme to je ono, vrlo je teško izvući se iz tih kanđe koje postoje, tako da su naši inspektori obučeni u rešavanje tog nekog slučaja i naravno bavimo se ono kao njihovim nerazrešenim stvarima, pošto oni kao likovi imaju svoje ono kao biografije, znamo što im se dešavalo, tako da je to neka kombinacija starih i novih glumaca. Posebno sam ove godine vrlo srećna sa glumačkim pojačanjima, jer imamo inspirativne uloge i napokon radimo. Radili smo sa Nikolom Ristanovskim, koga smo godinama hteli, ali prosto zbog zauzeća nismo hteli da se dogovorimo. Ali od mlađe garde to su fantastični, slavim došlo. Mladi Milan Kolak, ovaj, sa njima je u ekipi Sonja Damjanović i Tarik Filipović u jednoj lepoj, maloj, neobičnoj uluzi. I mnogo još mladih glumaca kojima će ubica biti neka prva prilika, jer takva je serija da mi jednostavno sa ono, sebi možemo da dozvolimo da nekad uzmemo glumce koji toliko nisu poznati, a neki su zahvaljujući nama i napravili karijere. Akuje, Jakovljevići, Đali! Gde si, Jakovljević? Aj, ome! Putujemo zajedno, a? Marjanović, opkoljen si? E, to nam treba. I samo Ivan ispadne, ovo ti okej sve. Ne plašiš se? Ne plašiš se. Ja kažem, pijanci i budala ne znaju za strah, ja spadam u obe grupe. On ba! Da, ali onda Ivan tu rekli. Moram da kažem. Da, kako? Ka. A nećemo nulo, nego kec. Da, sa strane malo stiže kec. Stop, stop! Neko sedi u kadru tamo, čovječe. Sada je ovo već kraj šeste sezone. Pa mogu da ti kažem, malo mi je žao nekako sad kad se rastajem sa ekipom. Ono ranije kao, ba dobro, bit će sledeći godin. Znaš, nije neka, sad mi neka tuga, nešto mi žao. U ovoj sezoni opet potpuno neviđeni Jakovljević. Trudimo se da svaki put bude nešto novo i mislim da će gledaocima da bude baš uzbudljivo. Baš će da se nasekiraju zbog Jakovljevića. Vidim do njega, vidi, ovo je pozicija za mikrofon. Se reži ovde i radi kompjuter. Tamo smo da je važno. Nije nevažno, ja sam mislio da je to da skupim neke nove dokaze. Pa jo. Vi ste rekli da se mnogo ne talasalo. Verovo se nas. Ja, šef, žao mi je stvarno. Mislim da možete da prijavljate i radite. Sad... Sve spremno, pazi, tiho na polju i akcija. Već zapravo. Mada sam preočekivo Zorana da dođe da se žali nego tebe. Ja sam od načelnika odelenja, preko direktora policije, postao ministar policije. Mislim, taj lik koji ja igram, Predrag Marjanović.
stvari se komplikuju, on uspeva da izlazi na kraj sa raznim problemima, s tim što u ovoj sezoni biva ucenjen na jedan specifičan način i onda ne ide baš sve glatko, kako je to publika nametala sad. Sve je bilo premalo. Hoću sve da čujem, sve. Ko iz kazina, kad, kako, zašto. Hoću detalje, hoću zapisnik. Tanja, mogu? Koleginice. Samo može ispitati, nema savjet. Tu si. Ej. Dobar dan, načelniče, čestitam. Mnogo mi je drago. Vlado, ajde, donesi me kafu, molim te. Ja ću te održati bez molekle, štiraš tu. Ješiš kapala, više nije izdržala. Čekaj, počnemo, pijemo. Aha. Inspektor Goran i ove godine ima pune ruke posla. Bavi se novom temom, novim slučajem. Malo je napornije nego što je bilo do sada. Već je pritisak, veća tenzija, mnogo više stvari pada u njegove ruke, da on donosi sam odluku, s obzirom da je Mirko unapređeno načelnika i onda on došao na njegovu poziciju. Isto tako što je bitno šta se dešava ove sezone sa njim, jeste što ima konačno neku moralnu dilemu, da li da ostane vera nekim svojim principima ili da vija karijeru. Ide ka rupi. Danje sam ok, noću. Razumno je ono što sam. Da, malo teško kod tu ću. Staviš u nos cel, pa to je duplo staklo. Ne slaža se kako nije, moda dvoraka naroda nije isti čovjek. Nije isti su, nije. Bukvalo nismo mogli se pogledamo kao, a ljubavna je scena, treba nešto. Sjećaš se, mi smo se ranije pre korone tu i poljubili. Kao sad kao, ovako se, a ne slaža se. Pogledam u oči. I onda kao nešto igramo i ja kao krenem da je poljubim i ona samo ode i ja kao i ode. Totalni debakl. Koleginica Milanka je preuzela istragu oko prijave nestanka koju ste juče objavili. Ti mi reci, kako misliš da nestao? Možda je nju neko kidnapovao pa je ubio kod tvoju majku. A moja lepa koleginica po zakonu može da produži taj pritvor ako mi nje to zatražimo. Posle ćemo o tim formalnostima, a sad jedno po jedno. Početku do kraja nekako razapet između prijateljstva i lojalnosti prema Aleksandru, odnosno lojalnosti prema Marjanoviću, s druge strane odgovornosti prema svom poslu, a s treće strane ono što je njemu najvažnije, vjerovatno, njegove porodice, njegove žene, njegove dece. Tako da on nekako uvijek u tom nekom raspeću, tako da kažem, i u iskušenju da negde zakaže, ali nekako se izbori uvek da to hendluje, ali je to nešto što je meni ovako bilo uzbudljivo, možda najuzbudljivije kad je u pitanju Mirko, jedan apsolutni, onako, apsolutna poštenjačina, ajde tako da kažem, i tip koji nekako najviše ceni odanost, a to je neka osobina koja će vratno u šestoj sezoni biti, kad je on u pitanju, na testu. Da,
Ma to je moja replika. Hvala kolege, mi ste oko... Pa ej bre, alo! I dobri sad njih dvoje. Pa sledeći pres konferenciju. Nastavljaju dvoje. Što si ti tako agresivni, koleginice? Mogu li da ti pomogu malo? Mislim, ću li šrati su čeras do mene? Hvala, lajka. Podemo da bomo. Nezvanično saznajemo da pripada kriminalnoj grupi Barnevi. Nastalo je nakon smrti Miše Zvornika kao jedna od njihovih frakcija. Pa mislim da je ovo prvi projekat na kom sam radila sa svojim bratom. Sretali smo se već u prethodnim sezonama, ali čini mi se ne nešto mnogo direktno. Imali smo neku scenicu do duše. E sad opet imamo konkretnije neke zajedničke scene. Pa dobro, mislim, to je onako interesantno. Ali opet s druge strane posmatram ga kao svakog drugog kolegu, naravno, mislim, prosto onako jedna profesionalna situacija. Kao da ne želiš, znaš, da me ne želiš ovdje. Okej, okay, dobro, ajde mi, ajde imamo na činu. Dobro, šta je? Dakle, moja uloga, portparolka Sara. Pa eto, nekako, pošto je ona zadužena, jel, za te odnose sa javnošću, uglavnom je u početnim sezonama nekako bila tu samo prisutna na preskonferencijama, ali eto, i sezone u sezonu njena uloga i pojava, da tako kažem, raste. Te počinju tu neki odnosi sa Zoranom, što smo videli u posljednjoj sezoni, i ti odnosi se nastavljaju u jednom pravcu, koji sad ja ne smem da otkrivam kakav je, šta je, to će već gledalci imati prilike da vide u seriji, tako da... Ima tu razne situacije, a vidjet ćete. Alo. Alo. Dobre, pička ti, madre, jeba ću ti sestu pred tvojim očima, ti ja si. Ženo nije u stanju da razgovara. Ne možem da prekine. Hoću sve da čujem. Je li bi mog klijenta u noći ubistva njegove majke? Jesu. Čemu je onda problem? Maltretirate ga ovde danima. Ne, nemam razlog zašto da ih se plaši. Ako nam ih sad daš, možemo da ti pomognemo i da te zaštitimo od njih. U ovoj sezoni prosto se najviše negde fokusiramo na temu kocke, a Ignjat je jedan od najboljih primjera tog kompulzivnog kockanja koje se ne završava tako slavno po samu osobu. Onako, jedan u suštini vrlo ambiciozan čovjek koji svoje ambicije i neku kompetitivnost iskoristio u pogrešnom pravcu. Ne znamo. Ćemo vrlo brzo utvrditi. Ne. Zvuk
čega si u sugubu sa Igeta Vlačevića? Do glave, koliko ti dugo je? Ajde ovako. Koliko ga dugo poznaješ? Ne poznajem ga. Tri puta sam vam to rekao. Radnje se dešava uglavnom u kazinu jer oni ove ogrezle ove kako se zove kockare navlače, daju im love više, još love da oni mogu još više da se zaglibljuju u tom glibu gde su već. Što se tiče kocke, nemam nekih afiniteta prema tim stvarima, prosto nekako, bilo mi je čak čudno kad smo bili u kazinu i ono šljašte, one boje i to sve, ali treba se čuvati tako. Akcija! Bam! Milanka Drakulić nije nov lik u seriji, ima je od prve sezone, s tim što je pauzirala možda jednu ili dve sezone, ne znam da li je to treća ili četvrta. Ono što je lepo je što je avanzovala, napredovala je kroz godine i sad je postala inspektorka, što je i želala sve vreme. Tako da, gledajte, biće interesantno, biće zabavno, biće uzbudljivo jako i dosta novih priča i tema se otvara. Možda je sad okej. Okay. Ajde da idemo jedan sa ovom. Da, ne pušta, ja se pušta, kako ti ja, iskustvo mi te ona laže, i ne pretite, nosi se u pičku, hoće da sve se odru izbu materiju. Iz Miloša Brankovića. To je njegov potipat. Našo je pucao se na Ažbena Cunaja, a pripadnik njegovog obezbeđenja je ranio spajk, ubio spajk. Zašto nisi? Neću ponavljati pitanje. Pravac i linija ove serije je vrlo, vrlo dobra i zanimljiva. Vese Bajović, pa evo sad je u ovoj sezoni avanzovao, što bi se reklo, i postao urednik, tako da, ne znam, vidjet ćemo. Nadam se da Nale ima neke, mislim, Nataša Draković ima neke dobre ideje za Vesu Bajovića. Elena je zapravo lik koga smo već upoznali u drugoj sezoni, zato je to meni jako sentimentalno, mi to bio prvi snimeći dan u životu. I sad se njena priča na neki način nastavlja. Ovde vidimo u jednoj toksičnoj vezi i zapravo umešanu u to nešto što se dogodilo, u kriminalni slučaj, ali je takođe vidimo kako ona vremenom uspeva da pronađe sebe i svoju jačinu. Primer, može sa tim, ne nekako ući za kamer. Vi kažete šta je logično, apsolutno, i što bi pokrivali biti. Lezi kako ti najudobnije. Može ovako, a?
Akcija! Ja igram tužiteljku Tanju i Tanja se sad dosta fokusirala na svoju karijeru i dosta radi na slučajevima sa inspektorima, razne ispitivanja i doduše dolazi ponekad u sukobe sa njima jer često ne poštuju ono što ona smatra da, da je pravo, ali uspeo da se izbori s njima. Da, zapravo ja smatram da se nedovoljno priča o problemu kockanja, a čitajući neka istraživanja saznala sam da zaista dosta ljudi ima problema sa time i kažu da je to najveći porok, da je to možda čak gore i od narkomanije i od nekih ostalih pošasti, ali svakako da je jako važno da se, da se ta tema istražuje i da se ljudi nekako više osveste o, o, o toj problematici jer zaista uništava ljudske živote. Pa ova sezona jeste, jeste negde akcenat na, na kockanju i to je jedna od, od, od važnijih tema. To je nešto što jeste neka vrsta igra, ali može biti vrlo opasno i mnogi ljudi upadaju u probleme zbog toga, tako da ako to mora da se radi, ako neko mora da se kocka, to treba raditi vrlo pažljivo i sa merom, što nije lako, ali to je, ako već mora, onda bar probati tako. Jer zbog toga, mislim, zbog te kocke na kraju krajeva, mnogi problemi nastaju koje mi u ovoj seriji pokušamo da rešimo, dešavaju se neke ubistva i, i, i tako dalje. Znam da će danas da dođe, tu je već na stop, a ne baš znam onda će da uđe možda. U njega je često se shvatilo, sada ćemo sve detalje kada isto kada znam. A ti, Vlado, probaju katastru za stan. Da, to mogu tek sutra, ali mislim da se dobijem. Da, na strane. Od prve sezone, to je inspektor Vlada Petrović i evo već šestu godinu se družimo, mnogo nam je, ovaj, ne bih se razdvajao od svog lika Vlade, nadam se da će biti još sezona i nekako kako i ja odrastam, tako je i Vlada negde porasto, porasla je i uloga i on dobio više prostora i negde zadobio poverenje svojih kolega, samim tim su mu veće i nadležnosti kao inspektora i tako, uživam, zaista. Sin ti je već mrtav. Fras! Sin ti je već mrtav. Pa! Sin ti je već mrtav. Ne bojiš se. Pijanci i budale ne znaju za strah, a ja spadam u ove grupe. Ajde, ajde, pucaj bre! Pucaj bre, povuci obarak bre! Ajde, ne moram ja da te učim! Ja igram advokaticu Ilić, ona je inače advokatica po službenoj dužnosti. Od treće sezone sam u ovoj seriji sa ovom ekipom. I ona je žena koja se bori za pravdu i za zakon, da sve bude onako kako je po zakonu. To je ono što je kod nje interesantno, ne može da trpi nepravdu i ne može da trpi ako se neke stvari odvijaju van zakonskih normi. Ne možemo da vam ih damo zato što istraga još u toku. Ili nećete. Ajme,
Inspektor je upravo. I jeste li proverili je li bi mog klijenta u noći ubistva njegove majke? Jesu. Taj snimak mi dokazuje ništa. Ljudi su se posvađali, pa šta? Jel možemo mi sada da idemo? Ova advokatica iz sezone u sezonu je dobila se, kako da kažem, sve veće zadatke, u smislu da su je tu slučajevi sve teži. Tako da je i angažman te osobe mnogo jači iz sezone u sezonu. Cukus, hoćeš ovog sad malo da isto? Sjede na prvu. Ma neću, nisam zapalio. Okay. Aha. Ja uvijek pitam Slavka šta ja glumim, zato što on to mnogo bolje zna i može mnogo bolje da mi objasni. Evo već ne znam koju sezonu sam ja neki lik koji stalno prolazi kroz ove ubice i nikako niti da ubije, niti da biva ubijen. I tu sam, ostajem u forenzičarskim vodama, a uvijek se potajno nadam da će biti napisano i nešto što je onako, što je šlag na torti i što će biti interesantno da se glumi. Tako da, i rekla bih idemo dalje, ovo će da se vozi dalje, znaš, ova serija. Da, tako sam ja čuo. Evo, Anica je upravo rekla, mi smo deo forenzičarskog, mi smo forenzičarski tim. Igramo zajedno u svakoj sezoni, direktni smo partneri i lepo se družimo. I uživamo kad snimamo zajedno, to moram da kažem, Anica je, s njom je veliko zadovoljstvo raditi. Što se tiče mog lika, ja sam Sava, forenzičar. Ja sam Rada, ali ne Bela Rada, ne Bela Rada, nego samo Rada. Zbog mantila, oboje smo beli, kao što vidite. Što sam htio da kažem, pa to je jedan čovjek, profesionalac, prilično osjetljiv, brine o drugim ljudima, ima te neke karakteristike, moglo bi se slobodno reći, dobrog čovjeka. Eto tako, to je ukratko moj lik. Dakle, svi ga gaze. Svi ga gaze, on se ne da. Žilav. Tu si negdje. Pave Miloš, Pave Miloš, ulazi C. Evo ga drugi, evo ga. Idemo, ulazi treći. Ja ću da ti dam znak! Pa evo ga, Miloš, znači Miloš, bam, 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 kako padne Miloš, krećeš, idemo s tobom. E, izvini, podemo, stop, samo da te, pošto je on pao ovde, Darko, ne vidi se ništa. Hoćeš Darko da mu izađe i ovde da ga zune on. Sjajno bi bilo, ajde, to idemo. Delo je kao sad idemo sad zajedno podinemo vojsku, mislim, tako zvuči. Znači, ili da završimo na... Šta ćeš da radiš, nemam pojma, ne znam šta im preostaje. No, ti si donala preskripi, šta god to bilo. Da se ti iznerviraš zašto nema nekog izraelskog fonda, pa sad ona kaže pa ne daješ mi, tu ti ne daje informacija. Ako hoćeš nešto ti radi, možda mi tačno kaže šta hoće. Odmah akcija krećete, pa ne, kako onda, onda se mimo iđite negde tu. Sa Sanjom i sa Jelom. Znači, kako one odlaze ovde, ide. Stop, stop! Sanjom i...
Treba se predstavim ili ne? Ne treba. Pa eto, stigli smo do šeste sezone Ubica mog oca. To je za mene velika radost, jer sam ja radio prvu sezonu, od prve sezone, skoro sve do sada, eto na prvoj nisam sređivao. Povereno mi je čast i zadovoljstvo da, i odgovornost velika moja zadovoljstvo da režiram šestu sezonu Ubica mog oca. I stvarno se osjećam jako srećan zbog toga, jer tu seriju osjećam kao svoju, između ostalog, mnogi ljudi svoju seriju, pošto radimo to od početka. Mislim da će šesta sezona biti vrlo uzbudljiva, dosta akcije, neke stvari ćemo, ako smem eto malo da otkrijemo, neke stvari ćemo koje se, koje su otvorile u prvoj sezoni, ćemo zatvoriti i zaključiti na kraju šeste. Mali kuriozitet, evo i prvi put se pojavljuje naslovna uloga serije se pojavljuje, konačno taj lik se pojavlja. Sad malo ja. Dobro. Ajde, stvarno se dadi mnogo ljudi. Joj, važi, a nama važi jedna isteku. Siguran sam to da... Ja mu kažem, i njihove vezi. Izveštaj i tu ti zapisi sad. Arče! Ajde, šaljite ljude gore i radite sve što sam rekao. Šta se desilo? Stanko je ubijen. Moj lik je dobio još jedno unapređenje, tako da je sad njegov na neki način, pred njim su veći izazovi i samim tim i veće odgovornosti. A postoje i neka ozbiljna iskušenja koja ima u ovoj sezoni, koja sad neću otkrivati, naravno zbog publike, ali zadovoljstvo je raditi ponovo ovako hit nastavak. Skinite! To mi je malo sad previše rastezanje, znaš, na priču koja se dalje ne odmota, razumiš? U ovoj sezoni Obradovićka više nije na položaju, što bi se reklo. Ona rešava neke svoje porodične probleme, pokušava da se izbori za svog sina. To je u stvari njen najveći cilj. I doživljava ima trenutak kada zapravo pomisli da bi život njenog sina mogao da krene nekim dobrim putem i odlučuje da i ona nešto promeni u svome životu i to dovodi do nekih odluka, ne bih sada otkrivam, ali koji mogu da promene njen život. Tako da je ovde Obradovićka u malo drugačijem izdanju nego pre toga, više je nekako ranjiva, više iznutra, nije toliko, nema moć, nema poziciju i zato ne izgleda tako hladno i tako onako moćno i jako, nego naprotiv. A ne znam sad, jesam naprijed ili sam nazad? Sad ćemo. Okej, slušajte ovako. Igram Magdalenu, to je
jedna vrlo jaka žena, samohrana majka koja će sve učiniti za svoju porodicu i za svoju decu. A deca su u pubertetu i kako to već ide, prave neke male probleme. Eto, toliko smem da vam kažem, a ostalo ćete vidjeti. U ovom liku koji radim je upravo ta percepcija roditelja u odnosu na dete, koliko mi, kako mi doživljamo svoju decu i za šta mislimo da su sposobni, a za šta mislimo da nisu. Prosto je to jedno vrlo važno pitanje, mislim da sa kojim su se svi roditelji sreli, evo ja, na ovaj način i baš mi je bilo zanimljivo da to istražujem. Majka. Gde smo to, Majka? Gde je dobar ćao? Sunce na zavis. Ne bi bilo zoveno da ga nadam. Ok, ajde za mene, ja da mi stavljamo. Ijao Milanović, kada? Dobar dan, upredo. Dobar dan. Dobar dan. Kako da bojiš ćemo ponošiti i da oružje pričati? Evo, jeste i na parkingu, parking je javna površina, tako da. Žurite se. Da, žurim se, da. Čekom sam vas pitao, trebalo da dobijem advokata, rekli ste ne. I sad bi ja išao ako nemate ništa protiv. Nikako ne, ništa protiv. Ovo je uloga jednog vlasnika kazina koji je upao u te neke policijske trokute. Nije kriv, naravno, dok mu se ne dokaže krivnja. Tako, jedna mala, zgodna, gostujuća uloga i mislim da će biti na obostrano zadovoljstvo. Pa šta mislite o njemu? Šta sam rekao, ništa, ne znam čovjek. Rekli su mi da ga nije baš išlo u zadnje vrijeme, a mi nikog ne tjeramo da se kocka. A kocka kao kocka, ja mislim da je sve u životu što je umjereno, da je, da ne boli glava. Tako da čovjek može i od bijelog brašna umrijeti, može mu i kocka doći glave, naravno. Jel? Kocka je opaka, osobno volim i kladionicu i nekad davno i kazino, jednostavno dođe, prođe, meni je to po nekim fazama, zgodno, zanimljivo, ali ništa da bi me uzelo, jel? Kao što nije, hvala Bogu, ništa u životu tog tipa. Ali puno dobrih filmova je napravljeno na tu temu, jer to je jedna strast koja čovjeka zna stvarno promijeniti apsolutnu osobnost. I onda čovjek izgubi svoje ja kad pređe tu magičnu granicu koju niko naravno ne bi trebao preći, a prelaze je. Tako da te noći u tim kazinima, znaju biti, sjećam se, prije 12 godina sam zadnji put ušao u kazino i sjećam se ljudi kojima je stvarno život stalno bio na klacki, to su takve neke drame. A ja kao glumac uvijek volim malo snimati takve likove, tako da vjerujem da sam igrao nekog takvog tipa, da bi možda bilo puno zanimljivije, uvjerljivije, ali ovako, ma ništa posebno. Kocka kao kocka, zlo kad pređeš granicu i to je to. Postoje neki glumci koji funkcionišu u tom paralelnom univerzumu ubica i službenika, to je kao Tihomir Stanić koji je u ulozi direktora policije, sada je postao ministar, Marko Janketić se pojavljuje i Slavko Štimac kao glavni forenzičar i meni je to vrlo zanimljivo, onako neko to preklapanje, jer te serije postoje. To nas naravno dosta košta na nekom drugom nivou, zato što ne možete neke glumce i službenika da uzmete u pice, prosto kao to bi bilo neko kao ponavljanje likova, ali ovaj mi je drago zbog te se radi. Ona izađe, on je bitno jako. On, Štima sa Žerovicom dođe, u ovo možda ga pratiš. Dobro, onda samo kad ona izađe ti gledaj onda... Ovdje, tako da... Kad je ona meni digla, ja meni će da ostane. On uđe... Pusti, pičku mater. Nema to... Ne mora da znači da ako smo mi dobri, druga jedna.